Danas je vrijeme da vam pokažem neku aplikaciju koja je predobra. Uđite na Google Play i kucate ovo kucate i imate bezbroj ovih, znači, fotografija, znači koliko hoćete ima fotografija. Evo sad ću vam pokažem i taj deo. Ček, samo se čita, no ništa ne bago kod snimanja. Tako da, vidite, znači sve su originalne fotografije. Sve, vidite ove, vidio manimo. Ćao.